Ona je atraktivna violinistkinja koja je već u 22. godini završila master studije. Sada je na završnoj godini operskog pevanja i umetnički direktor je simfonijskog orkestra Gvardija u Požarevcu, Teodora Dimitrijević. Kada ste prvi put uzeli violinu u ruke i kako je to sve počelo? Pa, počela sam da sviram sa 8 godina. Zapravo to je godinu dana ranije od uobičajenog kretanja u osnovnu muzičku školu. Obično se kreće sa 9 godina. Kako je sve to počelo? Zapravo mene klasična muzika počela da interesuje kad sam bila jako mala. Prvo sam imitirala operske pevačice, pokušavala nekako da dočaram to, taj njihov ton i način pevanja. I tad je moj otac shvatio zapravo da meni klasična muzika nešto znači. Samim tim kupovao mi je diskove klasične muzike sa raznim izvođačima, Nigel Kennedy, uglavnom je to bilo nešto malo modernije. I poželjela sam da krenem u osnovnu muzičku školu. Zapravo, prvo sam krenula u muzičko zabavište, tamo sam bila, ja mislim, nekih 2 godine. I nakon toga je usledilo osnovno muzičko obrazovanje i tako dalje. Postaješ profesor violine i odmah zatim upisuješ master studije. Zapravo sam prvo upisala master studije u septembru, to jest oktobru mesecu, ja mislim da je to bila 2014. godina, a 2015. od januara meseca sam počela ovde da radim kao nastavnik violine, predavala sam samo osnovnoj muzičkoj školi i to je bio onako dosta naporan period za mene, obzirom da sam tad i dalje pevala, počela sam ovde da radim i trebala da završim te master studije. Naravno, to iziskuje mnogo vežbanja, program je u trajanju od otprilike sat vremena za taj završni master ispit. Tako da u pauzama između časova nosila sam uglavnom violinu sa sobom, vežbala sam ovde po hodnicima na akademiji svuda i napokon sam završila to u septembru mesecu. Šta te je inspirisalo, odnosno šta te je zainteresovalo za violinu? Zapravo je violina bila moj treći izbor instrumenta. Prvo sam htjela da sviram harfu. Ne znam, negde sam to videla u nekom crtanom filmu, meni se to svidelo kako je estetski izgledalo, pa taj ton koji ona proizvodi. Međutim, harfa nije postojala kao odsek ovde u muzičkoj školi, naravno, ja mislim da samo jedna muzička škola u Beogradu ima taj odsek u osnovnoj i srednjoj. Nakon toga, pošto sam se silno razočarala, želela sam da sviram klavir.
Međutim, objasnili smo mi, pošto sam imala dosta dobar sluh i kao mala, da je na klaviru dosta velika, ne znam, konkurencija i da bi možda bilo bolje da sviram neki onako žičani instrument, violinu ili violončelo, i tada sam odabrala violinu, obzirom da mi je otac kupio disk Nigel Kennedy-a, Vanessa May, meni se to svidelo jako kako je zvučalo, i onda sam odabrala to. Da li te ljubav prema umetnosti i muzici ispunjavaju? Pa, to je moj životni poziv zapravo. Ja sve što radim vezano je za muziku i za umetnost generalno. Bilo to organizacija koncerata, sastava, orkestara, moje solističko sviranje, pevanje, sve je vezano za umetnost i naravno samim tim, obzirom koliko sam zaposlena na dnevnom i nedeljnom nivou, ja mislim da je vrlo lako zaključiti da to mene jako ispunjava, inače suprotno ne bih mogla toliko da radim. Počela si sa idejom da nešto promeniš u kulturi Braničevskog okruga i nastao je simfonijski orkestar Gvardija. Kako je to sve počelo? Pa počelo je tako što, obzirom da sam završila osnovne akademske studije u Beogradu, malo sam se vratila u moj grad, roditeljima, okruženju, da se podsjetim kako je to bilo ranije dok sam živjela ovde, i primetila sam, ne generalno u okrugu, nego kod pojedinaca, kod ljudi koje sam sretala, da je dosta prisutno slušanje muzike koju karakterišu mnogi kao šund, kao nešto što je kič i slično. I javila se u meni želja da pokažem da nešto što nije takvog žanra, da može biti podjednako atraktivno, čak i više od toga. Samim tim nekako prirodno je došla ideja da ljude koji su u mom okruženju, koji su muzičari, koji nisu dovoljno angažovani po pitanju sviranja i slično, da okupim na jednom mestu i da zajedno stvaramo muziku. Naravno, hvala Bogu, ta celokupna ideja naišla je na odobrenje od strane gradskih oca. Trenutno... A naziv simfonijski orkestar Gvardija? To,
to je nešto onako dosta interesantno. Mene jedna jako draga osoba je ispričala o istorijatu zapravo prvog profesionalnog orkestra koji je nastao u Požarevcu, već sam rekla, 1831. godine pri gardi vojske Srbije tada. I njegov deka je zapravo svirao u tom orkestru i tako je došla ta ideja. Ok, ako je prvi profesionalni orkestar postao, to jest nastao tada, zašto ne bismo održali tu tradiciju? Ko su sve članovi orkestra? Pa to je dosta onako šaroliko. Članovi orkestra su profesori iz muzičke škole Stevan Mokranjac, njeni učenici, osnovne čak i srednje muzičke škole, naravno oni najuspešniji, koji su najtalentovaniji, pa čak i oni koji se zaista trude da i žele neku nadogradnju znanja. I moje kolege iz Beograda takođe, koji sviraju u simfonijskim orkestrima, Fakulteta muzičke umetnosti, Radio RTS-a i slično. Tako da članova ima oko 50. Nastojat ćemo naravno da se to razvije u sledećim godinama. Ko je dirigent? Zvanično dirigent, naravno prvim nastupom je dirigovala Snežana Milovanović, profesorka odavde iz ove muzičke škole. Međutim, iz nekih privatnih razloga sad na poslednjem koncertu nismo mogli nju da vidimo, već Stefana Zekića, koji je dirigent u Narodnom pozorištu, on diriguje takođe horom Braće Baruh i slično. Jako je uspešan. Kada će orkestar da postane ustanova kao što je hor bar ili Pa ja se lično nadam uskoro, obzirom na istorijsku tradiciju orkestra, on zapravo sa nekim pauzama, naravno, kroz istoriju, postoji skoro 200 godina. Naravno, prvobitno rešenje koje je trenutno aktualno za nas jeste da smo pri Centru za kulturu i to je u tom nekom trenutku kad smo imali prvi nastup pa za novogodišnji koncert bilo najbolje rešenje da se nekako sve uradi onako brzo, efikasno, naravno pravno kako treba i slično. Bavim se operskim pevanjem od moje 14. godine, zapravo tada sam prvi put izašla na prijemni i završila osnovnu srednju muzičku školu. Malo je tu na fakultetu bilo svega i svačega, ja sam zapravo pala prijemni ispit u Beogradu kad sam izašla prvi put, pa je nakon toga išla sam i u Sarajevo i nazad se vraćala za Beograd i slično. To je bio dosta težak put. Tako da, najbolje bi bilo da na operu ne gledam onako sa te strane, dosta je bilo naporno. Ali opera za mene, ne znam kako bih uspela to da sročim, ali kao neka fantazija, bajka koju treba ispričati,
publici na neki najlepši mogući način, zaintrigirati ih, motivisati da srećni odu kući, ispunjeni, nadograditi sebe kroz operu, nekako tako lično doživljavam sve. U kojim sve operskim predstavama ste angažovani i gde? Pre svega u Narodnom pozorištu. Sve to počelo u okviru operskog studija koji sam upisala pre dve godine. To školovanje dodatno traje dve godine. A moja prva operska predstava je bila Sestra Anđelika. Nisam imala tu glavnu ulogu, obzirom da kad ste početnik, naravno, treba prvo da se pokažete kroz neke manje uloge. Sve se to radi odjednom, i gluma, i režija, i celokupan proizvod treba da bude dobar, počevši od tih malih stepenika pa nadalje. Nakon toga pevala sam Čarobnu frulu, treću damu u Čarobnoj fruli, to je onako bila ozbiljnija uloga. Nakon toga sam dobila glavnu u Mozartovoj Bastijena i Bastijen. I sada spremam Don Giovanni, ulogu Elvire, opet glavnu ulogu, tako da ide to sve svojim tokom. Šta je u profesiji operske pevačice najteže? Dobro, samo opersko pevanje kao profesija, rad u operi je dosta teško. Obično kažu ljudi da je violina najteži instrument. Obzirom da sviram oba, ne bih se složila, mislim da je opersko pevanje dosta teško kada se radi pravilno. Zapravo vi morate tu da obraćate pažnju na glumu, na bukvalno korake na sceni, na ono šta je režiser hteo da kaže. Meni je dosta tu olakšan posao time što ranije sam sarađivala i sa Mandom pokojnim, bila sam u njegovoj školi glume kratko. U operskom studiju sa Andrejom Maričićem, sa režiserkom Ivanom Dragutinović Maričić i ostalo. Znači, to je dosta jedan naporan posao i u sve to, u svu tu glumu i režiju treba iskontrolisati, naravno, vokalni aparat, što uopšte nije lako. U današnje vreme možete da primetite da je opera dosta modernizowana. Na sceni možete videti mobilni telefon, razne neke situacije svakodnevnog života, što nije tako bilo ranije. Obzirom da je opera modernizowana i da se time bavim kroz svakodnevni život, mogu da, naravno, dopušteno mi je da slušam i nešto modernije. Naravno, ne slušam samo klasiku, ne samo operu, mada u poslednje vreme da, zbog uloga koje spremam, ali volim i, ne znam, pop, house muziku, rock. Mislim, slušam sve osim turbo folka, nama dobro poznatog i ostalo. Teodore, za kraj, kakvi su planovi u budućnosti?
Ima onako kroz maglu, to iskreno ni sama ne znam, obzirom da mi se dešavaju stvari onako poprilično kao iznenađenje i dosta brzo, i sama Gvardija je došla potpuno iznenada i kao ideja i prihvatanje te ideje. Ono što bih volela ja lično jeste da se bavim umetnošću, muzikom, organizacijom, volela bih da pevam još više predstava, da moji učenici kojima predajem ovde u osnovnoj i srednjoj muzičkoj budu zadovoljni i da dalje nastavim putem nekih pozitivnih promjena u kulturi u našoj zemlji, a i šire možda.